I pozdrav ljudi, evo nas u novoj epizodi Minecraft preživljavanje. I ko što vidite sada pravim ko malo sklonište da me zombi ne zafataju. Idemo, sak je kopaj to. To sklonište neće biti nešto puno, malo da ga raširimo. Čekajte. Evo ovdje ću staviti ovo. Ovako sad ćemo to prokopati. Sad čekajte da napravim ovo. Tako brže. Sada ćemo napraviti krevet. Ja moramo prvo napraviti crafting table. Imat ćemo sad ovdje stavimo crafting table. Ja mislim da se ovako pravi, ali stvarno ne znam. Mislim, jeste. Evo, sad ćemo krevet. What the fuck? Na konta, šta se događa? Krevet ne mogu staviti. Možda je ovo problem, sačekajte. Ja mislim da je ovo problem. Čekajte. Ovo malo. Tako. Sada idemo u rudnik. Pun stvari. Evo vidite. Ima svega. Sada ja ne znam u koji je bolji. Evo ovaj ćemo mi ovdje. Nekako mi se čini bolji. Da ima neki bolji stvari. Evo vidite. Ovo za pečenje. Moram uzeti. I ajmo to malo brže. Pošto ima drveni pikeks. Dobro sad, da mi ne pukne drveni pikeks, da ja prvo napravim kameni. Prokopam malo. Evo da se vratit. Sad gdje mi je kuća? Evo je. Ok. Nepotrebne stvari ostavljamo u chest i ne treba. Sad ljudi, trebao bi ovu kuću malo ovdje pokrit. Čekajte.
dobro, to ćemo kasnije. Moramo brzo sad otići tamo kopat, dok nisu došli zombi. Ili creepera pukne. Sad ćemo ići dole do kraja. Počet ćemo da kopamo. Evo idemo. Ništa nisam gledala. Evo nas. What the fuck? Ljudi, jel možda ovdje neko bio? To srećom imam torč. Eva, to... Ništa. Džabe sam prokopao. Motherfucker. Nemo ljudi. Kopamo. Da stavimo jedan torč, baklicu jednu. Pardon. I vraćam se nazad. Zato što stvarno ne mogu kopat. Umoran sam. Ako budem znao put za nazad. Evo samo da prokopam još ovo. Evo ga metal. Ili je zlato metal je ovo. Što ne vidim dobro. Mrak mi je u sobi. Prekinut ću video kad mi ovaj ekran pukne. Prokopam. To će biti tako jedno. Evo. Za jedno nekoliko sekundi. I to je bilo to za ovaj video. Do sljedećeg, čao!